Dakle, prvi zadatak koji danas rešavamo, imamo logaritme za osnovu 3 i kada dobijemo takav zadatak, onda imamo opšti oblik logaritamske nejednačine, kao što nam i ovde po formulama kaže, logaritam od neke osnove a od f od x da je veći od logaritma od te iste osnove od g od x. Šta je nama ovde u nejednačini a? A je nama ta osnova koja je u logaritmu i dakle ona je kod nas u ovom slučaju 3. Sad kad mi pogledamo ovu tablicu, kad je a 3, gledamo slučaj da je a veće od 1. S druge strane, šta će nama ovde biti f od x? F od x je nama zapravo 2x minus 4. A šta će nam biti g od x? G od x će nam biti 14 minus x. Šta nam ovde kaže ova tablica? Kako se rešavaju ove logaritamske nejednačine? Pa rešavaju se tako što gledamo ovaj slučaj kad je a strogo veći od 1. Dakle, to rešavanje je takvo da f od x mora biti veći od 0, strogo veće, naravno g od x strogo veće od 0 i f od x strogo veće od g od x. Znači, šta tu imamo? Prvo imamo situaciju da 2x minus 4 mora biti veće od 0, onda imamo situaciju da 14 minus x mora biti veće od 0 i na kraju da 2x minus 4 mora biti veće od 14 minus x. Ja ću to negde sa strane da uradim, dakle 2x minus 4 je potrebno bude strogo veće od 0, prebacimo ovu četvorku sa desne strane, 2x treba bude veće od 4, podelimo jednačinu sa 2, x mora bude veće od 4 podeljeno sa 2, to je 2. Dakle, ova prva se svodi na činjenicu da x veće od 2, druga nejednakost je 14 minus x da je veće od 0, pa to minus x prebacim sa desne strane i dobijem da je 14 veće od x, odnosno x manje od 14, to nam je druga nejednakost i ovo nam je treća nejednakost, ajde, uradit ćemo je ovde, da je prepišen 2x minus 4 veće od 14 minus x, x-ove prebacujem sa leve strane, 2x plus x, dakle ovo minus x kad ga prebacim postane plus x, da je veće od 14 prepišemo, ovo minus 4 kad prebacimo sa desne strane postane plus 4. 2x plus x to je 3x, treba bude veće od 14 plus 4, to je 18, x bi trebalo bude veće od 18 podeljeno sa 3, x je veće od 6 i dobijemo, da kažemo, rešenje ovog trećeg dela da je x veće od 6 i sad je potrebno da nađemo presek ova tri rešenja. Najlakše se taj presek nalazi na brojevnoj pravoj, dakle gledamo koje tačke su nam značene, značene je tačka 2, tačka 6 i tačka 14. Kod ovog prvog se kaže x veće od 2, druga nejednačina x manje od 14 i treća da je x veće od 6. I gledamo šta je presek za ove sve tri nejednačine, pa presek je da se x nalazi između 16 i 14, znači sve ono što je između 16 i 14, ne uključujući 16 i 14. Sad radimo drugu nejednakost koja je veoma slična ovoj prvoj, bukvalno su sve brojke iste, osim što je osnova jedna trećina, odnosno osnova je takva da se nalazi između 0 i 1, dakle jedna trećina je broj koji je manji od 1, a veći od 0, i onda kad dobijemo takvu osnovu, onda radimo po ovom drugom modelu, koji kaže da je f od x veći od 0, g od x treba bude veći od 0 i f od x da bude manji od g od x, dakle samo se ovde razlikuju, mora da se promeni taj znak naše nejednakosti, dakle opet naša nejednakost će biti ista, sad da ne ponavljam postupak, mada i možemo, znači kad kaže f od x veći od 0, to znači da je 2x minus 4 veći od 0, g od x veći od 0, znači 14 minus x veći od 0 i potrebno je rešiti nejednačinu 2x minus 4 da je manje od 14 minus x. I naravno mi to sada kada rešavamo,
ovdje će se opet dobiti da je x strogo veće od 2, x da je manje od 14 i dobit ćemo kao ovu posljednju kad budemo rješavali da je x manje od 6 i opet nacrtamo. Dakle, ovo je bukvalno isto kao i u prethodnom zadatku i ovo, a ovo isto kao u prethodnom zadatku, samo je obrnut znak, jer kad se osnova logaritma nalazi između 0 i 1, onda se obrne znak nejednakosti. I opet imamo značajne tačke 2, 6, 14. Ovoga puta imamo situaciju da je x veće od 2, onda drugo je da x manje od 6 i x je manje od 14. I dobijamo da je ovo presek za sve tri, dakle x će biti element od 2 do 6. Ovo su, da kažem, najlakše vrste ovih logaritamskih nejednačina, sad ćemo polako krenuti na one teže. Sada rešavamo ovu logaritamsku nejednačinu, kod nje vidimo da sa leve strane imamo logaritam za osnovu 8, a sa desne strane imamo samo jedinicu. Ideja je da od ove jedinice opet dobijemo neki logaritam za osnovu 8. Dakle, levu stranu prepišemo, logaritam osnove 8 od x na kvadrat minus 7x da je veće, a ovu jedinicu ćemo da napišemo kao logaritam broja 8 za osnovu 8. I sad, ako bacite pogled ovdje na ove formule, ja ću da prepišem kako ide uopšteno, dakle, ova logaritamska nejednačina. Mi imamo situaciju da, gledajući tu formulu, ova prva zagrada je nama f od x, dakle, f od x je x na kvadrat minus 7x, a g od x je 8. I gledamo kakva je osnova našeg logaritma, da li je veća od 1 ili manja, ili se nalazi između 0 i jedinice. Dakle, osnova je 8, što znači da je osnova veća od jedinice. Kad je osnova veća od jedinice, onda gledamo ove formule koje imamo, dakle, f od x treba bude veće od nule, g od x strogo veće od nule i f od x da bude veće od g od x. I mi ćemo sad to da zamenimo i da vidimo šta dobijemo. F od x veće od nule, to je zapravo od x na kvadrat minus 7x veće od nule. Druga je da je g od x veće od nule, to je 8 veće od nule. To je uvek ispunjeno. I na kraju imamo da je f od x veće od g od x, znači x na kvadrat minus 7x da je veće od 8. Mi ćemo se fokusirati, dakle, ove dve stvari da uradimo. Ja ću sa strane da uradim ovu prvu stvar. Dakle, imamo x na kvadrat minus 7x veće od 0. Ja ću to da izjednačim sa 0, pa ću x da izvučem kao zajedničko ispred zagradu. Zagradi će ostati x minus 7 da je jednako 0. Sad kad dobijemo ovako dva činjuca, rastavljamo jednačinu na dva dela. Prvo rešenje je da je x jednako nuli, a drugo rešenje da x minus 7 jednako nuli, odnosno drugo rešenje će biti 7. I sad kad smo dobili ovako tu kvadratnu jednačinu, kako izgleda njena kvadratna parabola, i imat će nule u nuli i u sedmici i bit će konveksna. Zašto konveksna? Zato što ovdje uz x na kvadrat je pozitivan broj i kad nacrtamo ovako brojevnu polupravu i kad nacrtamo kako parabola izgleda, što se tiče znaka između 0 i sedmice, će ta parabola, odnosno ta funkcija, imati negativne vrednosti, a van će imati pozitivne. To je to što se tiče toga. Sad mi gledamo da li ćemo prihvatati negativne rešenje ili pozitivna. Pa gledamo, da kažemo, naša formula, ovaj naš uslov, dakle, imamo da je veće od nule, pa će ovdje x biti element od minus beskonačnosti do nule, unija od sedmice do plus beskonačnosti. To smo vidjeli, ajmo sad ovo da odradimo. Imamo sad tu nejednakost x na kvadrat minus 7x minus 8 da je veće od nule. Izjednačimo ovo sa nulom, x na kvadrat minus 7x minus 8 jednako nuli, pa rešimo kvadratnu jednačinu. Dakle, to će biti standardno 7 plus minus, koren iz 7 na kvadrat je 49, minus 4ac, dakle, to će biti plus 32 kroz 2a, x1, 2 će biti jednako 7 plus minus, koren
iz 81, to je 9π kroz 2. Prvo rešenje je 7 minus 9, to je minus 2π kroz 2 minus 1, a drugo rešenje je 7 i 9, 16π kroz 2, 8. Opet crtamo parabolu, bit će konveksna zato što je kod x na kvadrat ovaj koeficijent uz njega je veći od nule, nule su nam u minus jedinici i osmici, ovde će biti negativne vrednosti, ovde pozitivne, mi tražimo, s obzirom da je naša nejednačina veća od nule, tražimo pozitivne vrednosti, dakle x će biti element od, dakle ovde dobijamo od minus beskonačnosti do minus 1, pa unija od 8 do plus beskonačno. I sad je potrebno ova dva rešenja što smo dobili da ih presečemo. Najbolje se vrši presek tih rešenja na brojevnoj pravoj. Da vidimo koje su nam značajne tačke. Od značajnih tačaka imamo nulu, imamo minus jedinicu, imamo sedmicu, imamo osmicu. Ovo prvo rešenje nam kaže da je od nule do minus beskonačnosti i od sedmice do plus beskonačnosti, a drugo nam kaže da je od minus beskonačnosti do minus 1 i da je od osmice do plus beskonačnosti. I potrebno je nađemo presek tih rešenja, dakle ovo je presek tih rešenja, dakle x je element od minus beskonačnosti do minus 1, unija od osmice do plus beskonačnosti i to je upravo rešenje ovog našeg zadatka. Rešavamo nejednačinu, logaritam od ove zagrade za osnovu 1 polovina da je manje ili jednako od minus 4. Dakle, ovo je logaritamska nejednačina, mi sa leve strane imamo logaritam, ali sa desne nemamo. Pa ćemo onda ovu nejednačinu da namestimo tako i da sa desne strane dobijemo logaritam. Šta je nama zapravo minus 4, mi to minus 4 možemo napišemo kao minus 4 puta 1, a minus 4 ćemo prepišemo, ovu jedinicu mogu napišem kao logaritam broja 1 polovina za osnovu 1 polovina, jer baš nama treba sa osnovom 1 polovina logaritam, tako da logaritam broja a za osnovu a je jednak 1, to je sada dalje jednako, mi po onim pravilima za logaritam znamo da ovo minus 4 možemo da podignemo gore u eksponent kod ovog logaritma, znači imat ćemo da je to logaritam za osnovu 1 polovina od 1 polovina na minus 4, sad hoćemo izgubimo ovo minus ovde, ako izgubimo to minus, onda ćemo dobiti recipročan ovaj razlomak, više neće biti 1 polovina, nego ćemo da je obrnemo. Kad je opravnemo, to će biti 2 kroz 1, a 2 kroz 1 je samo dvojka, pa na četvrti, odnosno to je logaritam za osnovu 1 polovina, 2 na četvrti, to je kada 4 puta dvojku množimo sa samom sobom, to je 16. Dakle, mi bukvalno ovu nejednačinu možemo da sada prebacimo da izgleda ovako, levu stranu prepisujemo, a na desnu umjesto minus 4 pišemo ovaj logaritam što smo dobili, dakle logaritam za osnovu 1 polovina od 16. Pazite sada formule, dakle dosta treba se pazi na ove formule koje ovde imamo. Mi imamo formulu u kojoj nam je f od x argument onog logaritma koji je veći od logaritma g od x. Znači bukvalno kada mi budemo primenjivali ove formule ovde, ova 16-ica će nam biti f. Mi ako hoćemo, možemo da, ako bismo baš naveli da bude to po formuli, da opravnemo ovu nejednako. Znači ovo što je bilo sa desne strane pišemo sa leve, a ovo što je bilo sa leve da pišemo sa desne strane, kako bi nam se poklopio znak u formuli, pošto znak u formuli između ova dva logaritma je veće. Znači po formuli je sad ovo f od x, a po formuli je ovo g od x. I šta se kaže? Gledamo prvo osnovu. Kakva nam je osnova? Pa osnova nam je kod ovih logaritama 1 polovina, što znači da se ta osnova 1 polovina nalazi između 0 i jedinice i onda primenjujemo ovu drugu formulu ovde. Dakle, šta kaže ona? Da f od x mora bude strogo veće od 0, g od x strogo veće od 0 i f od x manje od g od x.
I šta sad tu dobijamo? Dakle, dobijamo f od x je veće od nule, to je zapravo da je 16 veće od nule, to je tačno. G od x da je veće od nule, to ćemo morati provjerimo. Dakle, to je 16 plus 4x minus x na kvadrat mora bude veće od nule i f od x mora bude manje od g od x, dakle 16 će morati bude manje od 16 plus 4x minus x na kvadrat. E sad, ostaje nam da rešimo ove stvari ovde. Ajmo prvo da rešimo ovu ovde, dakle, imamo 16 plus 4x minus x na kvadrat, da je veće od nule, pomnožimo celu jednačinu sa minus 1, da bi se kod ovog x na kvadrat izgubio preznak minus, sad ću da ih poređam po opadajućem stepenu i dobit ću da je to x na kvadrat minus 4x minus 16 da je manje od nule. Dakle, kad množimo ili delimo sa minus 1, obraća se znak ove jednačine. Uzmemo i izjednačimo tu našu nejednačinu sa nulom. Nađemo njeno rešenje. Dakle, to će biti po onoj standardnoj formuli minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. x1, 2 će biti jednako 4 plus minus, koren iz 4 na kvadrat je 16 i plus, dakle ovo je 6, ajde pisat ćemo postupno, 4 puta 16 je 64 pa kroz 2, x1, 2 jednako 4 plus minus, koren iz 80 kroz 2, x1, 2 jednako 4 plus minus, 80 može se napiše kao 16 puta 5, pa kad se iz toga izvuče koren, koren iz 16 je 4, koren iz 5 tako ostavljamo, pa kroz 2. Možemo dvojku gore, čak i četvorku možemo da izvučemo zajedničko, ali da izvučemo dvojku ispred zagrade. U zagradi će ostati 2 plus minus 2 koren iz 5, pa kroz 2. Iskratimo ove dve dvojke, dakle dobijamo da su rešenja 2 plus 2 koren iz 5 i 2 minus 2 koren iz 5. Kako izgleda ta parabola? Izgleda ovako, dakle ovde će biti 2 minus 2 koren iz 5, ovde će biti 2 plus 2 koren iz 5. Parabola ide ovako, smeje se zato što je ova kvadratna nejednačina takva da je ispred ovog x na kvadrat taj koeficijent pozitivan, dakle a je pozitivan broj. Nas zanima ova nejednačina kad je manja od nule, znači to će biti kada je x u ovom intervalu od 2 minus 2 koren iz 5 do 2 plus 2 koren iz 5. S obzirom da je ovde strogo manje, nećemo da uvršćujemo ova krajnja rešenja u rezultat, pa ćemo ovde i pisati obične zagrade. Sad nam ostaje da rešimo ovu treću stvar ovde, nejednakost, i bukvalno možemo da skratimo, odnosno poništimo ovo 16 i 16 i ostaće nam bukvalno da je 0 manja od 4x minus x na kvadrat, ili ako ga opravnemo, znači bit će minus x na kvadrat plus 4x da je veće od 0, opet pomnožimo nejednačinu sa minus 1 da se oslobodimo ovog minusa, bit će x na kvadrat minus 4x da je manje od 0. Sad možemo to da izjednačimo sa nulom i onda izvučemo x kao zajedničko ispred zagrade. U zagradi će ostati x minus 4 da je jednako nuli. Dakle, prvo rešenje je 0, drugo rešenje je 4. Uzmemo i crtamo ovde tu kvadratnu parabolu. Ona će izgledati ovako. Ovde će biti 0 u nuli, 0 u četvorci. Potrebno je da vidimo kad je manja od nule. Ovde će biti manje od nule, ovde će biti veće. Dakle, x će biti element od 0 do 4. Ne uključujemo ni nulu ni četvorku. I potrebno je da sad ova rešenja što smo dobili, ova rešenja za ovu drugu stvar, ova rešenja za ovu treću stvar, potrebno je da nađemo njihov presek. Najbolje ću ja to da presečem tako što uzmem brojevnu pravu i na njoj sve smestimo, ovde stavimo nulu, ovde stavimo četvorku, kakav je broj 2 minus 2 koren iz 5, pa on će biti negativan,
tako da će biti ovako levo od 0 2 minus 2 koren iz 5, a ovaj 2 plus 2 koren iz 5 je broj koji je veći od četvorke, pošto 2 plus 2 je svakako veći od 4, plus ova dvojka se množi sa nekim korenom iz 5, dakle 2 plus 2 koren iz 5. I sad ova prva stvar nam kaže da su nam rešenja između 2 minus 2 koren iz 5 i 2 plus 2 koren iz 5, a ova druga stvar nam kaže da su između 0 i 4. Potrebno je da nađemo taj zajednički deo, pa ovo je zajednički deo, dakle upravo to x element od 0 do 4 je rešenje ove naše nejednačine. Sada rešavamo ovu logaritamsku nejednačinu, imamo logaritam na kvadrat, imamo običan logaritam i tako dalje, to treba bude strogo manje od minus 2. Ovde ćemo da uvedemo smenu da je logaritam broja x za osnovu jedna polovina jednako nekom novom slovu, recimo slovu t, i onda se ovo svodi na kvadratnu jednačinu jer nam ovo postaje t na kvadrat plus 3. Ovo nam je t. Takvu smo smenu uveli da je strogo manje od 2, pa tu minus dvojku prebacimo sa leve strane, dobijemo t na kvadrat plus 3t plus 2d manje od 0, izjednačimo sa nulom i rešimo kvadratnu jednačinu, dakle to će biti minus 3 plus minus koren iz 3 na kvadrat je 9, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 2, odnosno 8 kroz 2, t1, 2 će biti jednako minus 3 plus minus koren iz 1 je 1 pa kroz 2. Prvo rešenje će biti jednako minus 3 minus 1, to je minus 4 kroz 2, minus 4 kroz 2 je minus 2. Drugo rešenje je minus 3 plus 1, to je minus 2, minus 2 kroz 2 je minus 1. Sada kada smo dobili ove rešenje, crtamo kvadratnu parabolu, dakle nule su u minus dvojci i minus jedinici, kvadratna parabola ide ovako, konveksna je zato što je ovaj koeficijent naše, uz t na kvadrat naše nejednačine pozitivan broj, tako da će ovde vrednosti biti pozitivne, a dole negativne. Da vidimo koje nama vrednosti trebaju, da li ćemo uzimati pozitivne ili negativne vrednosti, zapravo ćemo uzimati negativne jer naša nejednačina kaže da gledamo rešenja koja su manje od nule, dakle te će biti ove negativne vrednosti između minus 2 i minus 1. Sad ćemo da vratimo smenu, pa umjesto pišemo ovo t, vratit ćemo da je to logaritam broja od x za osnovu jedna polovina. Ajde, pisat ću ovde, dakle imat ćemo da je to logaritam od x za osnovu jedna polovina i nalazi se između 2 i minus 1. Znači ovde će to biti minus 2 puta, kao da sam množio sa jedinicom, minus 2 kad množim sa jedinicom je opet minus 2, logaritam osnove je jedna polovina, za broj jedna polovina daje strogo manje od logaritma broj x za osnovu jedna polovina, daje manje od minus logaritma broja jedna polovina za osnovu jedna polovina. Sad o minus 2 popnemo gore u eksponent, to će biti logaritam broja jedna polovina na minus 2 od jedne polovine. Ovo prepišemo i ovde ovaj minus podignemo gore, to će biti logaritam od jedna polovina na jednu polovinu, pa sve to na minus 1, logaritam od jedna polovina. Ovaj minus ako hoću da skinem, ja ću ovaj razlomak da opremem, pa nije jedna polovina nego je 2. I tu dvojku kad kvadriramo dobit će se 4. Logaritam broja x za osnovu jedna polovina. Ovde ovu jedini minus želimo da ukinemo, znači ovaj razlomak će se opremiti i to će postati 2. I sada mi želimo da skinemo ove logaritme, međutim kada bacite pogled na formulu, mi gledamo onaj deo formule gde je osnova između nule i jedinice. Zašto naša osnova je jedna polovina? Jedna polovina se nalazi između nule i jedinice, pa gledamo ove druge formule. Kod njih važe situacija da kada skinemo logaritme, dakle ovaj treći red f od x manje od g od x,
Kada mi to skinemo, dakle, imamo situaciju da se obraću znaci nejednakosti. Tako da ćemo imati, bukvalno, kada ove logaritme predstavimo, obrano će se znaci, dakle, četvorka će biti veća od x, a to će biti veće od 2, ili onako lepše da napišemo x je veće od 2, a manje od 4. Dakle, sva ova rešenja, naše nejednačine se nalaze između 2 i 4 i ovo je rešenje našeg zadatka. Zadatak koji sada imamo je logaritam koji ima osnove 10 i kad logaritam ima osnovu 10, jednostavnije se piše samo kao log. Ajmo da uzmemo i da uprostimo malo ovu nejednačinu koju imamo. Dakle, ova dva logaritma imaju istu osnovu, između njih je plus, pa možemo napišemo da je to logaritam od x puta 45 minus x, da je manje od. Kako mi možemo ovu dvojku da predstavimo? Kao neki logaritam u osnovi 10, pa to je logaritam broja 10, za osnovu 10 je jednak jedinici, pa tu jedinicu kad pomnožim sa 2 dobije se dvojka. Tu dvojku mogu da popnem gore u eksponent kod ove desetki, da dobijem da je to logaritam od 10 na kvadrat za osnovu 10, odnosno to je logaritam broja 100 za osnovu 10. Pa će to dalje biti jednako logaritam broja 100 za osnovu 10 plus logaritam broja 2 za osnovu 10. Znači imamo da je sad to logaritam za osnovu 10, to možemo i ovo i da izmnožimo, znači x puta 45, to će biti 45x minus x na kvadrat, da je manje od, ovo pomnožimo i dobit ćemo da je to logaritam od 200. E sada mi možemo, kada bacimo pogled na ovu formulu, mi možemo da opravdamo ovu nejednakost, da nam prvo bude ovaj broj tako da nejednakost bude strogo veća, da prvo bude ovaj logaritam sa leve strane, a ovaj drugi sa desne, da ispratimo našu formulu, jer će u formuli ovo biti f od x, a ovo će u formuli biti jednako g od x. Gledamo za početak da vidimo koja nam je osnova našeg logaritma, osnova je 10, dakle a je veće od 1, pa primenjujemo ove prve formule, kod tih prvih formula se traži da ta f od x bude, dakle, veće od 0, traži nam se da g od x bude veće od 0 i traži nam se da f od x bude veće od g od x. Odnosno, imat ćemo sada situaciju, kaže f od x veće od 0, to je zapravo znači da je 200 veće od 0, to je uvek ispunjeno, g od x, to bi značilo da je 45x minus x na kvadrat veće od 0 i na kraju ćemo imati da je 200 veće od 45x minus x na kvadrat. I sad ćemo onda krenuti da rešavamo jedno za drugim. Prvo ćemo uzeti ovo pa ćemo rešiti negde sa strane. Dakle, potrebno je da 45x minus x na kvadrat bude veće od 0. Množimo tu nejednačinu sa minus 1 da se obrne znak, da nemamo minus kod x na kvadrat. Dakle, imat ćemo x na kvadrat minus 45x da je manje od 0. Izjednačimo to sa 0 kako bismo rešili ovu jednačinu. Izvučemo x kao zajedničko, u zagradi ostane x minus 45 da je jednako 0. Dakle, prvo je rešenje da x je jednako 0, a drugo je rešenje da x je jednako 45. Nacrtamo sada kvadratnu parabolu. Imamo dve nule u nuli i u 45-ici. S obzirom da je ovde pozitivan broj kod x na kvadrat, naša parabola se smeje, ovde je negativna, ovde je pozitivna. Nama treba gde je negativna, dakle bit će negativna između 0 i 45. I ostaje nam da rešimo sad ovu drugu nejednačinu. Ja ću ovo 200 da prebacim tamo sa leve, sa desne strane, pa ćemo ostaće sa leve 0, dakle 0 je veće od 45x minus x na kvadrat plus 200, pa ću ja to malo da prepakujem, znači bit će minus x na kvadrat plus 45x plus 200, umesto ovako da stavimo da je 0 veća od toga, ja ću ostavim da je to manje od 0, pomnožimo nejednačinu sa minus 1, menjat će se znak nejednakosti i svi predznaci ovde, da je
veće od nule. Rešavamo u kvadratnoj načinu, x1, 2 je jednako minus b, to je 45, plus minus koren iz b na kvadrat, to je 45 na kvadrat, 45 na kvadrat je 2025, minus 4 puta a puta c, to je 4 puta 1 puta 200, to je 800 kroz 2, x1, 2 će biti jednako 45 plus minus, koren iz 2025 minus 800 je 1025, koren iz 1025 je 35, pa kroz 2, x1 će biti jednako 45 minus 35 je 10, pa kroz 2 to je 5, a drugo je rešenje 45 plus 35 je 80, pa kroz 2 40. Što se tiče naše kvadratne parabole, ona izgleda ovako, ovde je petica, ovde je 40, nas zanimaju oni slučajevi gde je veća od nule, dakle to je ovde, dakle ovde ćemo imati da x element od minus beskonačno do 5, unija od 40 do plus beskonačno i sad je potrebno da nađemo presek za ova dva rešenja, najbolje se nalazi na brojevnoj pravoj, dakle ovde imamo nulu, ovde imamo 45, ovde ćemo imati 5, ovde 40, kod ovog prvog imamo da je između 0 i 40, a kod drugog da je između minus beskonačnosti i 5 prvo rešenje, a drugo je da je, ne, ovde je bilo do 45 ovo rešenje, a ovo drugo je da je od 40 do plus beskonačnosti i tražimo presek ovih rešenja, znači u preseku se nalazi da je x element od 0 do 5, unija od 40 do 45.